Bagangstanis. Jeste ljudi, sa vama su Dada Mali Killer i Miloš. Danas ćemo malo igrati Minecraft Hunger Games, a server mnogo laguje. Tako da, dobro. Dosadan ko u bog te što laguje. Jesi serveru normalan? Pogledaj. Daj brate, klikni. Pogledaj ovo, znači ja veći lag nisam u životu. Vi kretena koliko skoči. Čekaj. Neću, nisam dobar parkour majstor. Arena 4. Znam. Pokušavam. Ne, ona je gore. Arena je gore. Puna. Čekaj, zvoni mi telefon. Šta si rekao, koja je arena? Arena 3, brzo, arena 3. Ajde brate, šta laguje? Molim te. I ušao sam. Nemam pojma. Što laguje? Sad više ne laguje. No, oj kretena, ajde bre, skoči malo. Okej. Čekam te u ovoj beloj kućici. Nemoj u toj beloj kućici. Tu nema ni kovčega. Dobre stvari. Šta si dobio? Imam zlatni mač i kožnu kapu i kožne pantalone. Okej, bre. Evo nekog lika, mislim da ja ću jeli? Mislim da Dada Mali Killer i Oleg će sa mnom snimati pa neš meni bez. Hunger Games. Mislim ne samo Hunger Games, PvP, Kit PvP i ostalo, ali od servera na kome igramo će IP biti u deskripciji. Ako zaboravimo, onda neće biti u deskripciji. Ako ne zaboravimo, onda hoće biti. Ajde bre. Ne znam, ja sam na nekom mostu gdje je neki pesak. Na mostu gdje je pesak? Do. Približavam se mostu od peska. Čekaj. Nekog lika koji me je malo prije. Okej. Trčim ti ja po tom mostu, trčim još nijedan. Ubio me neki idol. Imao idol svoj. Ojoj, znaš gdje je, brate, kovčeg? Moraš lete da bi ga vidio. Što se to dere? Ja ću ući u arenu. Arena 4. Jedno srce mi je ostalo, brate. Arena 4. Okej, samo moram. Ali slušaj, bio je tamo neki sa SRB, ja nisam jedva sam našao drveni mač. Opala! Zlata kapa, zlatni oklop, drveni mačevi, pantalone kožne, jabuke i sve. Da ti ne pričam šta imam, bre. Tako je. Pa imam drveni mač. Ali moram da se oporavim, a da me niko ne skonta. Pa ja sam malo krv poravljao, pa su me skontali. Ne bre, imam 2 srceta bre. Šta je sad, nešto mi je stiglo na Skype. Ajde pogledat ću baš. Šuti, snima.
snimam. Sam napisao snimam ili snimam. A jesam. Ko je to bio? Ma, Filip. Čekaj, opet nešto laguje. Dobro, bar imam 4 srceta. Ja, više, što je dosadan. Okej, aj sad nemoj više da me zezaš. Što je dosadan, brate. Nemoš ti njemu reći. Sa programom, jok, sa tvojom babom. Više, sad nećeš da mu odgovaram. Sad sam posvećen. A me nervira. Evo dolazim iz drugog dijela parkura. Brate. O! Kupit ću drugi deo parkura. Kako laguje, ne verujem. Pa i ništa ne laguje. A blag tebi. Ali dobro, šalim se. Uzeo malo vodu neku da upadnem. Evo ga da ću doći do kraja drugog dijela parkura. To ćemo ja da vidim. Sad se vrtim po ovom pesku ko kreten i tražim stvari, ali njih nema. Nema. Da. Pa to sam ti ja bio cijelo vrijeme. Ja sam jedan našao. Ne, evo ga. Čekaj. Kupio bre ja nove, one magista patike. Pa ću sad na trening. Došao sam do drugog dijela doniti dijamantski. Lik. To kupit ću dijamantski. A što sad laguje? Ne. Pala sam. Ojoj, brate, ne može se pomjeriti koliko laguje. Znači, ova epizoda će sada biti gotova. Izvinite zbog ovoga, a i tamo se završila arena, tako da... Ćao!